Ćao i dobrodošli u prvu epizodu emisije Multiverse. Moje ime je Miladin i naša ekipa broji ukupno 3 člana. To su Aleksandra, Bojana i ja. Vodit ćemo vas kako kroz noćni, tako i kroz dnevni život ne samo Beograda, već i ostalih mesta u kojima postoji dobre zabave. Za početak, da ne bi gušili mnogo, idemo odmah u Mladenovac gde smo posjetili jedan tattoo studio u kome je naša koleginica Bojana dobila svoju prvu tetovažu. Idemo da pogledamo. Generalno, kada je sve to krenulo? Kažem ti Ozbiljno. Pa pazi, prvi početak je bio pre 9,5 godina, prvi studio pre neke 4,5 godine. Sve što sam učio sam sam, mislio sam da sam pokupio sve znanje sveta, a kad sam kupio prvu mašinu, kao što rade klinci danas, kao kupe mašinu i misle da su postali majstori dalje. Međutim, ima tu mnogo drugih stvari pored mašine, treba iskustvo, treba pristup radu, da znaš da mu kažeš ako mu nešto ne stoji. Videla sam interesantnu sliku o tom studiju. Da, mogu da pokažem, ja ću. Evo ovako. Dolazi jedan dan kod mene i kao, imam da ti poklonim nešto, stavio sam jednu sliku, kao, skapirao sam te, bla bla bla, kao, znaš šta si se prošao, šta si proživeo, ljudi te kapiraju kako te kapiraju, dok te ne upoznaju, ja se te upoznaju i kao, uradio sam ti jednu sliku. Ovdje imam kao neke 3 slagalice, gdje se 3 puta moj život, da kažeš, menjao, odnosno ja sam se menjao i lomio. Muzika je uvijek tu, bez nje ne može da funkcioniše apsolutno ništa, čak ni, ne znam, najmanje neki poslovi, nešto. Muzika te pokreće, muzika te smiruje, muzika ti leči emocije, muzika je tu da te vraća u život i... Koliko vrsta muzike si prošao? Mnogo. Odrastao sam od 5. razreda na heavy metalu, kroz rap, kroz neki house, evo sad psihodelija, trance. Šta je ovo? To je stršljev, ono snima ovdje ovaj podež, označava neku drugu stranu mene gdje je kao piercing majstora, pošto radim piercinge. Imam pauka ovdje, pauko je baš gotivim, imam ih u lokalu. Kućni ljubimci, da, kućni ljubimci. Imam pauka istetoviranog, amaterski rad, baš ali meni je drag. Prihvatio ljudi komentare, mislim, kritike? Par njih sam odgovorio od tetoviranja, jer stvarno je bila ideja, mislim, nije za priču uopšte. U redu. Možda mi ispričaš kako si krenuo to odmah? Pa krenuo sam sa 3.000 dinara, video oglas na vratima, lokacija, ekstra, moguće. Kapari su lokal sa 300 dinara, a nisam znao kako ću da isplatim restu. I čim sam dao te 3.000, zvoni mi telefon za zakazivanje za sutra i te prvi mesec, hvala Bogu, sam imao baš dosta posla. Samo sam mu poslao lagu u reklamu, naišao taj sajam u Beogradu, u hotelu Slavija, gde sam bar mislim da sam ostavio neki dobar utisak, bili smo kao tim, upoznao sam dosta ljudi, stekao nova iskustva, otvorila su se neka nova vrata, čak nagradu sam uzeo na rođendan, 9. septembar, pljas nagrada i baš je bilo... Koja je nagrada bila pitanje? 3. mesto za Grill Tattoo, pošto je sajam prošle godine. Prošle godine? Da, pošto je sajam trajao 17. 18. 9. septembar, 19. bio rođendan, tad sam uzeo nagradu, ovdje došao slavno. Svetiš lepši rođendanski poklon. Da, a nisam se nadao uopšte da ću doći u nagradu. Interesuje me jedna stvar, kako ljudi gledaju na tetovaže? Pa znaš kako, predrasude, To me interesuje. Gledaj sad, tipa, istetoviran. Nemoj da gledaš njegove tetovaže, već gledaj njegovo ponašanje. Većina gleda kao istetovirano, aha, on je takav i takav. A gomila ljudi nije istetovirano, glume neka nevinaštica. Ne mora da znači. Neko je istetoviran pa je okej, neko nije pa pravi sranje. Koliko ti imaš tetovaža na sve? Prvo ti kažem, ne znam, moram da se prebrojem. Nastavak? Da, za 10 dana nastavljamo tetovažu da radimo, odnosno bojimo crvenu i žutu, naranđastu i ta će biti kao finish baš gotov I onda idemo na neku žurku. I idemo na neku žurku, da. Pozdrav iz Black Line-a, da mogu da sećaš. Tako je bilo u Mladenovcu, samo da znate, tetoviranje ne boli. A sada se podsjetimo atmosfere sa 15. rođendana eksperimenta koji se održao 25. juna u bašti Sava centra. A posle toga idemo na razgovor sa DJ Delom iz organizacije Psycho Fusiona.
Dejan, on je inače DJ, Del, producent i pravac muzike kojom se bavi Psychedelic Trance. Mene interesuje jedna stvar, da mi je malo dočaraš, da mi objasniš. To je veoma velika neka ljubav među ljudima tu i prema toj muzici u tome svemu. To je malo onako brža muzika, elektronska muzika u suštini. Reci mi, koliko si godina već baš ovim poslom? Pa ja u suštini ovako pravim muziku inače 10 godina unazad. Psychedelic tranceom bavim se, tu unazad već 4 godine. Kako stari DJ-evi gledaju na tebe? Pa ne, u suštini nije to više toliko kao sad konkurencija jedno među drugima. Svi nekako otprilike su sada počeli zajedno da rade i svi zajedno radimo, kapirno da me gledaju okej. Da se sređivaš nekim DJ-em našim poznatim? Sa svim našim tim poznatim DJ-ima, Experiment organizacija, Multiverse organizacija, Save the Rave, Deja Vu, ne znam, ima baš mnogo organizacija i svi smo tu negdje zajedno i tako se radi, ne znam. Koju si muziku slušao pre nego što si počeo da... Pa uglavnom evo i dan danas mislim slušam taj hip-hop i radio to isto kroz produkciju i tako i slušam bukvalno ono 4. razreda hip-hop, ali eto tu je trance bukvalno ušao kad sam ja video kako je to na žurci. Oduševio sam se ljudima tu koji su dosta miroljubivi i svi su okej za celu priču, sa svima možeš sve, svi su baš okej. I meni je to stvarno bilo fascinantno prvi put kad sam ja to video. Ta energija, to treba sve da se osjeti uglavnom, da. Prvi tvoj nastup je bio gde? Prvi moj nastup je ujedno bila je promocija kada sam izbacio app za izdavačku kuću iz Indije, Frequency Buzz, izbacio sam app When the Night Falls Down i pravio sam čisto ja žurku kao promociju radi u Fami. To je bilo 31. oktobra 2008. godine, to je bilo cool, bilo je 100-ak ljudi, nije bilo, bilo je onako skroz za odabrane ljudi i bilo je baš super. Kada gledaš masu ispred sebe, da li vidiš, da li te shvataju kakvu vrstu muzike, šta si hteo u stvari da pokažeš? U suštini ja se trudim da se približim ja toj masi, ja dok puštam kroz pesme, ja gledam kako oni reaguju na koju pesmu i onda ja znam šta ću dalje i šta dalje da puštam. Pošto sam čula komentare od nekih DJ-eva, da im je poenta da ljudi kapiraju njih. Naravno, da, naravno. Ja puštam moj taj neki stil, samo što približnije ljudima, da bi oni to skapirali na moj način. Kako biraš muziku za nastup? Pa za nastup, pa uglavnom, to se vidi cijela koncepcija žurke kada, ne znam, počinje. U zavisnosti od DJ-eva koji rade sa mnom, u zavisnosti od teme te žurke, kako će da ide. U zavisnosti od moje satnice, kada ću da puštam, ne mogu da puštam isto u 12 ili 1 ili u 4 ujutru. A radiš sam ili imaš još neko? Pa što se tiče produkcije, ja se inače bavim produkcijom sam, kao svoj projekat taj Del. Imam projekat sa drugarom iz moje organizacije matične Psychofusion, sa drugarom Cunetom. Imamo projekat koji se zove Mental Disorders. Šta voliš u vezi posle DJ-a? U vezi posla DJ-a više je to bila od početka ta ljubav ka muzici. Palo mi uopšte na pamet da bi mogao ja možda mojim nekim ljudima da predstavim moju muziku i tako sam uglavnom krenuo sa tim DJ-ingom, sa tom Psychofusion organizacijom, sa drugarima. Gde je bila najbolja žurka? Najbolja žurka, naša najbolja žurka? Pa, što se tiče meni je to bio Azak Sindrom kada je bio na Kolosu 16. oktobra. Baš je bilo super. Dene, reci mi, kakav je osjećaj kad posmatraš drugog DJ-a i kada trebaš ti da se popneš i da pustiš muziku? Znaš kako, ja kad stanem, da gledam drugog DJ-a, to mi je sve okej, super i meni je zezanje. I bukvalno kada stanem gore i pustim svoju prvu pesmu, ne znam, totalno se više totalno se isključim od svega, nekako bukvalno kao da postanem deo sve cele te muzike, sve tih ljudi, ne znam, sve i tako ispratim. I onda sada ja siđem dole opet kad završim, razumeš, i onda ja kao gledam gore i ne mogu uopšte da skapiram da sam ja gore stavio poslednjih sat i po vremena koji puštam, uopšte, ne mogu tako sebe da vidim, mnogo je dobar osjećaj u suštini. Videla sam jedan tvoj nastup u bašti Sava centra. To je bio Adrenalin Party 2. jula sada ove godine i bilo je super baš. Ti ne smeta da vidim odlomak? Pa ne, naravno.
Pomenuo si da si u organizaciji Psychofusiona. Da li može nešto više da mi kažeš to? Psychofusion organizacija postoji unazad 3 godine. Organizaciju su oformila 2 drugara moja mnogo dobra, Većina Cicune. I tako, eto, vremenom su se priključivali ljudi koji bukvalno ne iz poslovnih razloga, nego eto, bukvalno drugarski je bilo. Tako sam se ja priključio bi organizaciji, tako se priključio Duca Gnostik i Prpa. I tako smo krenuli, znači, celu našu priču, od početka, od 10 sati kad počne žurka do 6 ujutru, znači, cela ta koncepcija, što se tiče naše organizacije, uvek je to tako popunjeno i eto, tako, godinama već radimo žurke, u posljednjih godinu dana počeli smo da dovodimo strane imena, ne znam, dovodili smo Azak Syndrome projekat, Alien iz Portugala, Triambaka, D-Maniac, Sick Addiction, dosta je bilo poznatih imena, veoma poznatih svetskih trans imena. Sada, eto, planiramo jednu isto veoma veliku žurku 27. augusta. Tu ćemo raditi zatvaranje bašte Sava centra, skoro više informacija. Uglavnom će ljudi biti upućeni što se tiče svega. Hvala ti, Dene, na ovom razgovoru. Molim i drugi put. Nadam se da vam se dopala naša emisija, a komentare i predloge možete da ostavite ispod, a mi se vidimo za 2 nedelje sa nekim novim pričama i nekim novim žurkama. Do tada, ćao!